Ćao, i danas ćemo vam pokazati kako napraviti zamku protiv roditelja. Ili hoćete da okačite na vrat, normalno. Uzet ćete flašu i sveći dno. Ovako. Sveći ćete dno. Ovdje stavit ćete karton ili neki metal, selotejp traku ili letak. Stavit ćete, ako imate one tekske piće, uzet ćete točak i šačicu. Da. I zavezat ćete gore konopac za pecanje, strunicu. I stavit ćete ovako. Da vam ne bi ispadalo ovo ovako, samo da vam ne bi se otkačilo. Vi ćete ovo da zategnete i stavit ćete gumicu ili traku. Mi smo odlučili da stavimo gumicu. Ili samo neku gumicu na kosu. Da. Uzmete šesto da znam. I da vam sad pokažem kako ćemo da ga okačimo. Da. Okači ga gore. Ne mogu ovako. Ja ću ga okačiti. Ja ću. I okačite ga gore. I onda nemojte vi da izlazite. Samo neko ne ulazi. Zato što ako vi izlazite, vama će pasti pao, a ne nije. Tako da možete da... daj mi traktor. Traktor? Da, zelo tu. Evo sad ću. Sad sam dao. Očno sam. Evo. Nemoj konopac da završim, da sam se ući. Ovdje zato što se ne uspješno da pokažem. Da mi još jedno parčenče trake i samo ovako dva treba. Ajde sad ovako. Ček sam da stavim kam čisto da mi napadne kam. Čekaj, ajde ti molite ovo. Znaš kako? Doći vidi. Ovako parče i onda stavite gore i stavite parče preko. I onda kad dođe, ili shvatiš? Sad ćete samo da izlazi. Bravo. Dva puta na vrata. Samo ta dva parčeta da izlazi. Recimo, ja vam pokazam. Kratko mi se ovako malo, ali ne možete da će da opušta. Ovako stavim se ga. Tako. Može da je to tako. Ne! Evo samo sačekaj i moram da ovo traku biti. Ako deliš ti. Evo. Jedno. Stavio sam ključ. Čekaj. A? Ne. Stavio sam majke dobro. Možeš. Ajde. Možeš.
ti ovo dovoljno dobro za lekciju. Čekaj, ne možeš opet da ideš. Tamo, sad ću to, on je ajde ulaz. Čekaj. Ne. Dobro, ajde ulaz. Ajde. Ovo je neuspješno. Jedem te ja. Nemamo više trake, tako da... Evo ima nešto. Daj to malo, drži. Sad ćemo to. Ne znam zašto neće, ali uspjelo nam prvi. Prvi put smo... Znaš kako smo mi napravili? Još jednom, ako ne uspe, ubiti sebe. Hoćeš stapati uvijek? Čekaj, kako ono postaviš da je ovako bi to trebalo, kad se otvore vrata, i vidite, sve se, kako da kažem, upastilo. Kad imaš zvoneš škrst, garantujem vam, ako ga samo onako labavo zalepite ono, ja sam ga malo prejako i kad neko uđe, pum, pašće. Dođi ovdje imaš. Ko bi danas? Miša nam se zove dl.com, ne dlvasiljević.com ako vas zanima. Pišite nam ispod komentare šta mislite o ovome. Ćao.